Pozdrav svima ljudi, ja sam Svatik i danas ćemo da igramo survival games na Cubecraftu. Ok, evo nas u igri i imam jedan kit i to je man's best friend. Dobijam dva vuka, tako da to je prilično dobar kit, meni se čini. Ja nisam dobila ništa, ja nemam ništa, tako da treba će i moji ovi vukovi da me spasu. Ok, ali ovo nova mapa, šta je ovo? Meni se čini da je ovo nova mapa. Ja nemam pojma gdje su ovdje chestovi, tako da to je super, zar ne vukovi, tako je. Ovo je golden axe. S kojim možemo da ubijemo. Tako je, ubite ga, ubite ga. Ubio me, ja ne mogu da verujem da me ubio tek tako, what, šta je ovo? Ubio mi psa. Nas nova mapa je neka malo starija mapa. Ruins, ovdje smo igrali pre više puta, tako da to je cool. Znamo rute, ne znamo rute, ja nemam pojma rute, tako da nema veze. Igramo. Da, smo da ti shvatili smo, igramo. Okej, okrenuli smo, to nisam primetila. Daj mi. Tako je, daj mi. Sve mi daj. Sve mi daj, ja sam dobila super stvari, ali da li neću da... Ako sad umrem. Please. Nemo da izgorim. Neću valjda. Ja ne verujem da sam izgorim. Okej, sad smo niti i najebive. Okej, sad smo niste mape kao u prvoj rundi, to je mapa Seasons valjda, nisam sigurna. Ali najviše smo mapi, tako da to je cool. Oh my god, yes, daj mi. Daj mi. Nemam oružje, okej. Vukovi. Pasti, imam bo ako me neko napadne. Okej, ali imam ovu kapicu koju nisam stavila. Imam sorti, šta ja pričam. Svi mi sad hoćete da me ubijete, vjerovatno. Nemamo tako dobru opremu kao u prošloj rundi gdje smo odmah umrli, ali nije nam loša. Meni treba hrana i treba da se setim da ne skačem puno. Imamo punch 1 i power 1. Ne znam koje da koristim, tako da ostavit ću oba ovdje. Ovdje vidim jednu osobu koju možemo da ubijemo. A mislim da je on ima psa. Ili je to moj pas? To je njegov pas. I on ima psa. Ali on nas... ne vidi. Ona stvarno ne vidi, ajde stani. Ubila sam ga, okej. Sad njegovi psi hteti osvetu, ako neće hteti osvetu, dobro, drago mi je. Imao je dva irona, tako da možemo da se kretamo iron sword ako nađemo nešto. Zdravo! On ima fire aspect, o ne. Ovo nije dobro, ali moj pas imam psa. On spema, tako spemaj. Ok, gotove. Gotove, okej. Fire aspect sword, okej. On ima diamond sword. Imao je diamond sword, wow. Aj, border se približava, tako da trebalo bi da bežim. Dalje ima 6 igrača, ja nikog ne vidim, to je čudno. Vidim ovdje još 2. Ako mislim da znam gdje su svi, oni su negdje... Ohoho. Oni su ispod. Kako ne mogu da ga... What? Aha, shield. Okej, beži, snovatik. Beži. On je super OP. Kako me je zapalio? Kako me je zapalio? Nije u redu. Okej, evo nas opet na mapi Ruins. Opet ćemo da uzmemo ovaj kit. Okej. Bežimo. Okej. Jedan. Bum. Bum. Sad ne znam gdje da siđemo. Ovdje je voda. Okej. Nastavimo ovo sve na sebe. Ti, okej, super. To su moji psi. On mi je dao kapicu. Nemoj da bežiš, nemoj, ne brini, sve je u redu. Ne smijem da uđem u vodu sa njim, zato što on ima ovo. Bowl, ja nemam, zapravo imam i ja. Okej, ubila sam ga, okej, imam bolji bow, okej, imam power 2 bow koji on ispustio, hvala. Okej, vidim nekog.
Надира ми пса. Не. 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 Не можеш да бежиш заовек. Ако ме убие, ще да се убием. Окей. What? Хвалям што сте погледали овој епизод у Minecraft Discovers, ова е Survival Games на CubeCraft-у. Ако вам се свидела овој епизод, обавезно ставите лайк или коментар. И коментар, обавезно ставите коментар, зачу што да говорим на него. Ovo je bilo strašno, izvinjavam se. To, čao.